Vidi,
Ajde, baci to brže malo. Thank you.
Ouais, ručkovali. Navijajte malo, bre. Sad treba da imamo posudu.
Ma navijajte bre za ekipu, šta ti? Ne čujete se? Trčimo, trčimo! Trčimo! Mato, uđi u vezi, re, dođi, dačo. Samo mi posmatrite, uče, super. Dođi, mato, uče. I napis, pero. Dođi, dođi, nešto je krasno se dobro.
gledaj kako on šutiri na nešto trak. Tu se, pa će da uđeš. Viktore, dođi. Thank you.